Dobar dan, ovo je Pravi ugao na radio televiziji Vojvodine. Ja sam Ljubica Gojkić. Danas ističe rok za prijave za dodelu takozvanih nacionalnih frekvencija na konkursu koji je raspisalo Regulatorno telo za elektronske medije. Trenutno pravo na nacionalno pokrivanje televizijskim signalom imaju 4 televizije, ali dozvole im ističu svima 4. avgusta. Konkurencija će ove godine biti velika, jer osim Pinka, televizije Happy 1 i B92 za nacionalnu frekvenciju prijavile su se Prenose mediji i televizija N1, Nova, Una, BK televizija, a moguće je i novoosnovana Blic televizija. Polemikom kome dati nacionalnu frekvenciju dominira duel dva današnja gosta Pravog ugla. Savo Manojlović, direktor kampanje inicijative Kreni promeni, kaže da je sakupljeno više od 200.000 potpisa građana da se televiziji Pink ne dodeli ponovo nacionalna frekvencija. S druge strane, Željko Mitrović, vlasnik Pinka, najavio je da je ta medijska grupa aplicirala ne za jednu, nego za 2 nacionalne frekvencije, a da je podršku programu kroz peticiju takođe dalo više od 2 miliona gledalaca. Posle oštrih reči i uvreda koje su izmenjene na početku te polemike, sagovornici su se složili da je potreban dijalog na neutralnom terenu i evo ih danas u studiju RTV-a u Beogradu, u Pravom uglu. Dobar dan. Dobar dan, hvala. Hvala što ste ovde. Hvala na pozivu. Hvala što ste izabrali ovu emisiju da razjasnimo to pitanje zašto televiziji Pink ne treba dati frekvenciju nacionalnu i zašto TV Pink grupi treba omogućiti ne jednu, nego 2 nacionalne frekvencije. Savo, budući da je krenulo od ove peticije, zahtev je vrlo koncizan. Kaže se, televizija Pink do sada nije ispunila one obaveze koje je preuzela na sebe kada je dobila nacionalnu frekvenciju. To je u jednoj rečenici. Tako je, samo da dopunim. Dakle, prvo, ovo nije nekakav lični odnos prema Pinku. Mi insistiramo na 2 televizije, to je Pink i Happy. Insistiramo na samo jednom kriterijumu, a to je poštovanje zakona. U zakonu je jasno naznačeno i u podzakonskim aktima. Znači, citiram pravilnik koji je obavezan o minimalnim uslovima, gde jasno stoji da je pružalac opšte medijske usluge mora imati u svom programu sledeće vrste programe. 1. informativni program, 2. naučno-obrazovni program, 3. kulturno-umetnički program, 4. dokumentarni program, 5. dečiji program i program za maloletnike. Ono što je očigledno iz izveštaja stručne službe REM-a je da u 2017. godini, 2018. i 2019. godini kulturno-umetnički program Pink je dobio 0, naučno-obrazovni 2009. 2018. isto 0, 2017. 0,01. Dakle, oni su prekršili zakon, dobili su opštu frekvenciju, trebali su da ispune ove javne kriterijume. Da objasnim gledaocima. Nacionalna frekvencija je javno dobro, javnim ugovorom se poverava privatnoj kompaniji, može se zadovoljiti privatni interes, ali moraju se ispuniti ovi kriterijumi. Ako se oni ne ispune, to znači da neko zloupotrebljava, krši javno dobro, krši zakon i lično se bogati, što je tajkunizacija sistema. Ja tvrdim da je ovo prekršeno. Inače, gospodin Mitrović me je na Twitteru pitao koji je to član, znači, pravnog propisa. To je član 11. Izvolite, pravilnik o minimalnim uslovima, doneo sam da vam poklonim. Da li je dozvola Pinku proteklih 16 godina bila dozvola za realitije? Evo, ako mogu ja samo da napravim mali uvod. Prvo, hvala vam na pozivu. Ovo mesto ovde smo izabrali na način što sam ja rekao Savi, izaberi mesto i vreme, ali pošto ja imam užasne odgovornosti prema pre svega svojim gledalcima, ovog trenutka gleda preko 1,5 miliona mojih gledalaca, da znaju da mi nismo ni u kakvom Novom Sadu, niti smo u Vojvodini, već se nalazimo u kući Peconija, zapravo u Happy-u, u televiziji Happy, koju takođe gostin Sava smatra nedovoljno kvalitetno. Ne, jasno, za malo nisam promošio, kao što znate. Ovo je prostor koji Radio televizija Vojvodine iznajmljuje za emitovanje emisije Pravi ugao. Tako da dopunimo informaciju da ona bude sasvim tačna. Uveli su nas ljudi iz Happy-a koje ja poznajem, ja ovu lokaciju poznajem jako dobro, ovde sam na televiziji Happy dolazio više puta, tako da nismo otišli u Vojvodinu, nego smo tu. U Vojvodini ste? U studiju ste RTV-a? Ne, to ako
austrougarskim mehanizmima, to jest modelima, smatrate da je Zemun Austrougarska, to je da je Vojvodina, onda je... Ne smatram da to je sagledavanjem. Dobro, da kažemo samo ovako, ovo što je značajno, da ne gubimo vreme na gluposti. Da ne gubimo vreme na gluposti. Ja sam ovde pre svega da bi pokazao, dokazao i ogolio koliko je Savo Manojlović jedan veliki lažov i koliko je zapravo prevarant jedan. Da ne koristim neke stvari koje su, da ne koristim reči koji je uvredljiv, ja bih rekao još gore. Rekao bi seoska varalica, zapravo. To je nešto što bi najbolje opisalo. Ne, dopustite samo. Dopustite samo. Dopuštam, nego sam razočarana. Očekivala sam da će ovo biti zaista dijalog. Ne, to ne može da bude, to ne može, naravno da nisam kršio zakon i evo ovde svih 5 zakona. Ne, mi ne moramo da imamo kulturno-umetnički program, da je Savo Manojlović dobro pročitao, on bi shvatio da u procentima 20% od ukupnog programa mora biti ukupno naučno-obrazovnog, kulturnog, dokumentarnog i dečijeg. Tako je, ne čitate pravilnik. Evo ga. Koliko postoji medijskih zakona, Savo? Znate? Koliko medijskih zakona postoji? Vi ste pravnik. Koliko medijskih zakona? Koliko medijskih zakona postoji koje se bave televizijom? Koliko? Vi ste pravnik, vi ste bavite ovo. Ne, izvinjavam se, nije to. 5 zakona postoji. Dobro. Zakon o elektronskim medijima, zakon o informisanju, zakon o oglašavanju, zakon o srodnim i autorskim i srodnim pravima i zakon o javnim servisima. Evo, doveo sam sve zakone ovde da damo gosti Savi, da se uputi, pošto se, pored toga što je pravnik, ispostavila da je veliki neznalica u oblasti prava. I čekajte, molim vas polako, sam rekao da ste seoska varalica, ja sam to zapravo mislio. Došli ste, u vreme kada ste vi došli iz Prištine, kada ste tamo prodali imovinu, kada ste tamo zaradili silne pare, čekajte, molim vas, šta sam ja radio u to vreme u Beogradu? Bio na beogradskim mostovima, branio mostove svojim telom sa 2-3 hiljade hrabrih Beograđana. 30. dana smo bili upozoreni da će biti most bombardovan i srušen. Ja sam i dalje bio, tako se ognjište čuva. A ovi što su prodali imovinu u Prištini, što su došli u Beograd, da šalju moju decu da ratuje na Kosovu. Ko vam šalje decu da ratujete na Kosovu? Sve ovo. Kada vam šalju decu da ratujete na Kosovu? Jeste Kosovo Srbija? Samo je Kosovo Srbija? A je li za vas Kosovo nije Srbija? Ne, izvinite. Mene Kosovo Srbija, pitam Savo. Pitam se o svim ovim temama. Savo, pitam jednostavno stvari. Je li za vas Kosovo Srbije? Savo, ja mislim da ćete ovo lako odgovoriti. Ja sam se do sada... Lako odgovorite, da ili ne? Pa dajte čoveku da odgovori. Lako pitanje. Mogu nakon toga da vam odgovorim i na druga pitanja. Ne možete, ili nisam ja završio. Kad završite, odgovorite na svako. Ovo može. Znači ovako. Kolika je dimenzija vaših laži? I koliki ste lažov? Koliki ste lažov? Evo ga ovde. Šta ste rekli? Rem i Pink, Pink i Happy mogu da otvaraju kontra peticije, ali ne mogu kršiti zakon. Može neko da otvori peticiju da je dozvoljeno gaziti pešake ili ne plaćati porez, ali to je i dalje kršenje zakona, a u pravnoj državi se za to mora snositi odgovornost. Evo ga lažov ovde koji kaže da nismo platili porez. Hoćete sad javno... da vi niste platili? Ne, to piše ovde. Insinuacija. Jel ovo nije insinuacija? Jel ovo nije? Ne znači to. Da li smo platili porez ili nismo platili porez? Savo Manojlović. Da li imamo poreski dug? Evo recite građanima, ovo mi da je li ste potvrda platili od sada. Uverenje poreske uprave. Ovo mi je početak godine. Ovo mi je 2021. Ovo mi je 2020. Ovo mi je 2019. To je 5 godina unazad. Hoćete li sada da kažete da li ste lažov? Da li ste lažovi i prevarant? To se zove, verujte mi, to se u slengu zove seoska varalica. I varate ovaj narod i sa elaboratom. Kakve veze ima? Izvinjavam se. Ne, izvinjavam se ja vama. Nećemo moći ovako da vodimo. Nećemo moći da vodimo. Može neko da otvori peticiju da je dozvoljeno gaziti pešake. To nije insinuacija. Nećemo ovako da... Insinuacija na nesreću mog deteta. Znate šta? Ovako ne možemo da razgovaramo. Kako nećemo? Pa zašto nećemo? Ovako ne možemo da razgovaramo. Kako da razgovaramo? Pa kako sa lažovom da razgovaramo? Ovako nećemo da razgovaramo. I sam vam dao vizit kartu? Što mi niste dali vašu vizit kartu? Nećemo da razgovaramo ovako. Što mi niste dali vizit kartu? Šta bi pisalo na vašu vizit kartu? Nije dužan da ima vizit kartu, nije dužan da ima vizit kartu, nije uslov za učešće u emisiji da se ima vizit karta. Gospodine Mitroviću, pitanje za vas je bilo, dakle, budući da je 200.000 građana, ne samo Savo Manojlović, uverenja
da televiziji Pink ne treba produžiti dozvolu za emitovanje na nacionalnoj frekvenciji. A 2 miliona je za da se... Molim vas da sada odgovorite onoj grupaciji od 200.000. Pa ima ih i kod nas. Od 2 miliona nisu svi glasali za Pink. 1.800.000 je glasalo za Pink, 200.000 protiv. Ali to je odnos 1:10. U savremenom, demokratskom, civilizovanom svetu većina obično donosi odluke. Ovo je jedini primer da mi ovde stalno imamo želju manjine da vlada većinom. Naravno, kada je neko, da vam kažem, kada neko dobija pare, kada neko dobija mnogo para da uznemirava javnost, onda ja to razumem, ali nikako da čujemo. Ko je dobio mnogo para? Dobio Kreni promeni od Rockefellera, oni se s tim i ponose. A što nas ne uhapsili? Što nas... Dobro, u redu. Ja ne znam da li je... Ja ne znam da li je to krivično delo, ali znam sva ostala krivična dela koje ste uradili. I ovo što sada radite, zaprećena kazna je 3 godine zatvora i novčana kazna. Pritisak na REM je isto kao pritisak na tužioca i na sudiju. Da li je peticija vaša pritisak na REM? Naša peticija je odgovor na peticiju Save Manojlovića. Pa i ona je onda pritisak na REM. Izvolite. Nisam govorio o peticiji, ja sam govorio o performansu, o vređanju članova saveta. Šta su oni? Prvo su bili majmuni, a posle su bili konji, je li tako? Postavili ste dovoljno pitanja, sada ćemo Nisam postavio ni jedno pitanje. Znači, ja bih sada da odgovorim za svoje vreme. Znači, samo da poentiram. Jasno stoji, nema kulturno-umetničkog programa i naučnog obrazovanog. A REM je dao 0. REM je rekao... Ma ne moramo da imamo, on se ovdje pravi lud. Razumete se pravi lud? Ne moramo da imamo. Evo vam 5 zakona ovdje. Dajte da pustimo da čovjek govori. Pa nije tačno, ali ne mogu da izdržim. Ako budemo pričali... Kada neko priča gluposti i laži, a pritom sam zbog njegovih laži i došao ovde, neću da dozvolim. Na razgovor saslušaće i drugog učesnika. Ne, na Pinku ću večeras i sutra. U redu. Sada će odgovoriti Savo Manojlović. Molim vas da poštujete ovaj studio i ovo mesto. Nema naučno-obrazovnog programa. Krši se zakon. REM je to morao da oduzme. Da ne bude da imam nešto direktno protiv gospodina Mitrovića. Molim vas. Televizija Happy, u kojoj se nalazimo ovde, je dobila prvo pola frekvencije, onda joj se to proširila. Ne nalazimo se, Savo, dobro, nebitno, gospodin Mitrović je rekao... Hajde da se koncentrišemo na ovaj što se tiče televizije Happy, ona je dobila kao dečija televizija. Ona sada nema dečiji program ni u naznakama. Dakle, to je očigledno kršenje zakona. Kršenje zakona se dozvoljava. Ja jedini problem koji imam jeste problem sa kršenjem zakona. Meni je gospodina Mitrovića i ovoga što on radi. Ja nisam besan na vas zbog ovih uvreda koje radite. Meni je gospodine Mitrović... Samo ste rekao da ste lažu, da ste lažu. Meni je gospodine Mitrović... Molim vas, jel niste lažu? Samo trenutak, molim vas. Molim vas, jel niste lažu? Molim vas da završim. Čekajte, ste ovo vi objavili? Država Pinku odložila plaćanje poreza. Što lažete? Što lažete? Što lažete? Kako vas nije sramota? Je li vas bar malo sramota? Je li vas bar malo sramota? Ne, ovo je vaš tweet. Ovo je Savo Manojlović retweet. Gospodine Mitroviću, obesili ste ovo na vašu stranicu. Ne razumete društvene mreže. Ja ne razumem društvene mreže, pa ste vi ovo okačili na vašu stranicu. Morat ćete zaista da pokažete minimum poštovanja prema meni, ako ne možete prema Savu. Pa molim vas, dozvolite čoveku... Imamo kršenje zakona. Što se tiče toga da je bilo ko plaća da sprovodi haos, to onda znači da je država potpuno nesposobna. Vi onda recite, izvinite, ali ministru policije, Aleksandru Vulinu, da je nesposoban jer ovde postoje ljudi koji su plaćeni iz inostranstva i sprovode haos. Pitajte ga zašto on to radi. Neka savjet... Samo završim. Toliko je kriminalaca, ozbiljnih kriminalaca, pohapsio taj ministar policije koliko nije pohapsilo 20 ministara policije unazad. Morate da sačekate da dođe vaš red. Ne možete preko reda. Ima ozbiljnih kriminalaca od vas. Umeđu vremenu nećete ga hapsiti i optuživati vi. Ne, ja ću samo da ga tužim. Izvolite. Samo da ga tužim. Što je legitimno. Što je legitimno, da. Uz dužno poštovanje. Do tada će onda odgovori na ono što ste izneli. Tako je, dakle, pitajte, molim vas, što se tiče tih, pitajte Aleksandra Vulina. Vi kažete da je ovo urgentni problem. Znači, neka reši taj problem. Druga bitna, pa ima većih kriminalaca, ja predlažem da krene. Vi dok dođete na red, to će da prođe malo vremena, ali istina je spor, znači pravda je spora, ali... Ja predlažem Aleksandru Vulinu da ako pričamo o kriminalcima i o odbrani mostova, da vidi
Ko je doveo kuću Tonija Blaira da direktno savjetuje Aleksandra Vučića, ko je Gerharda Šredera doveo na konvenciju u Srbiju i na dan kada je Srbija bila bombardovanja, Srpska napredna stranka je dovedena. Priča gluposti, beži na teren Aleksandra Vučića umjesto da objasni zašto je lažo. A i vi ste sa tog terena, čini mi se. Ko je Clintonu pokazao? Kakvog terena? Samo neka kaže koji porez nije plaćao. Da sumiramo tri stvari. Koji porez nije plaćen? Molim vas, hoću odgovor odmah, zato što je to bila prva. Dobit ćete odgovor. Znači, pitanje je, samo sumiram dosadašnju raspravu. Nema naučno obrazovanog, nema kulturno umetničkog. Kakav naučno obrazovni kad nemamo obavezu? REM kaže. Ne, 20% svih tih programa u zbiru. Ajde, nađite mi taj član. Ajde, nađite mi ovih 5 zakona taj član. Ajde, nađite. U 5 zakona, u pravilniku. Nađite mi u pravilniku. U pravilniku REM-a. Gde je pravilnik? U pravilniku REM-a lepo uzmite piše. 20%. Ne. 20%. Ne, piše 10%. Ajde ovako, ako sam ja u pravu, a vi ćete ovo istražiti posle, da ne tražimo po dokumentima. Znači, šta sam rekao? 20% nacionalni operator, znači nacionalna televizija, mora imati ukupno dečijeg, naučno-obrazovnog, dokumentarno i kulturno-zabavno. Ali vi to nemate. Znači, imamo. Nemate. Evo, 2000... Samo što je kategorizacija, nismo se bavili kategorizacijom, znači, 35% našeg informativnog programa, kad god pošaljemo nekog u neko selo da napravi neki put, to je dokumentarni program, a ne informativni. Ali to tako ne da nije shvatio Sava Manojlović. Pa Saba, ne. Tako nije shvatio. Nismo ga ni obeležavali. Ni nadležna služba REM-a. Ali to je greška obeležavanja i kategorizacije. Hoću da kažem, možete da imate... U godišnjem izveštaju REM-a za 2020. godinu kaže sagledana u cijelini programska struktura radio-televizije Pink značajnim delom nije u skladu sa najavama iz programskog elaborata. Istina, to je napisao REM. Zbog toga što nisu na vreme usvojili naš predlog, to jest našu aplikaciju o izmeni programskog elaborata. Svaki put kada smo menjali, poslali smo, to tamo nije, to se ne ažurira na vreme, što je potpuno legitimno. Vi kada menjate nešto, jer ova dozvola se izdaje na 8+8, 16 godina. 16 godina, normalno je da se menjaju ne samo programi, nego i struktura programa. S druge strane, kako se pojavljuju specijalizovani kanali u oblasti kulture, dečjih programa ima beskonačno danas. 85% je Srbija kablirana, to je kablovska penetracija. Svi imaju. Mi ne razgovaramo o kablu. Ne, samo vam kažem, ponuda specijalizovanih programa je ogromna. Kako se to dešavalo i kako se razvijala penetracija, bilo je, izražavala se manja potreba za specijalizovanim programima. Ali i dalje govorim, i u tim periodima, ako uđemo u dodatnu kategorizaciju, shvatit ćete da je prvo DNK je čist dokumentarni program. Čist dokumentarni. Mi smo pogrešili u kategorizaciji. Svaki izlazak kamere ne moramo. Ali morate, Željko, pročitajte. 20% u zbiru tih programa. 20% u zbiru moramo da imamo tih programa. Ali pročitajte. Evo, dok ja govorim, pročitajte. Molim vas. Znači, možemo da imamo... Ili mi nađite taj član sa 20%. Možemo da imamo 20, piše vam u pravilniku. Pa evo pravilnik. 20% samo dokumentarnog. I to podrazumeva svih 4 ili 5 kategorija. Da niste ispunili svoju obvezu. Zbog kategorizacije za koju smo mi odgovorni, jer nismo kategorizovali problem. Kako se rešava situacija kada ni REM, za koji se veruje da vam je prilično naklonjen? Jel čujete što vam govorim? Ljubice, vi ste pametan novinar i sad ste vitez, da viteški razgovaramo. Znači, kategorizacija programa, mi treba da je radimo. Kada ostavimo to REM-u, on jutarnji program ceo beleži kao jutarnji program. U jutarnjem programu je bilo i dečijeg, i naučno-obrazovnog, i dokumentarnog. On je kolažni program. Mi ga obeležimo našom greškom kao jutarnji program koji je sve te podkategorije imao u programu. Nesporazum je u pitanju. On se ponavlja... Nego da se vratimo na ovo. Koji porez nisam platio? Dajte mi nesporazum je. Kako nećemo? To mu je prva strana. Prva strana mu je to. Sad će dobiti reč. Kako nije? Osnov za dobijenje frekvencije da ne postoji porezki dug. Znači, nesporazum. Što se tiče ovoga, nema. Član 11 je jasan.
Da li je neispunjavanje obaveza iz zakona o elektronskim medijima, član 47 i iz ovog pravilnika, član 11, jedini razlog zašto smatrate da televiziji Pink ne treba obnoviti dozvolu za emitovanje i pokrivanje cele Srbije? To je jedan od razloga gde imate direktno zakonsko utemeljenje bez bilo kakvog ulaska u moje. Sada, da li postoje razlike u nekom estetskom ili da li je meni neko simpatičan, da li je on vulgaran ili nije. Znači, to je direktno... To vas pitam i zbog toga što ste se bavili i pitanjem realicije. To je direktno, formalno... Srpski jezik u lingvističkom smislu je jako precizan. Ako za nekom kažem da je lažu, nema drugog termina. Samo moment. To je lingvistika. Samo moment. Dakle, ja nemam ništa lično protiv gospodina Mitrovića i meni je žao što se on ovako ponaša i što mi na ovaj način... Ja protiv vas nemam i lično da ste lažu. Šta je još? Ja prezirem lažove i prevarante. Šta je još sporno? Ja nemam problem niti protiv... Šta je ideja peticije? Ja nemam problem niti sa realitim, niti sa bilo kojim gledaocem koji gleda reality program. Ali ono što se dešava u reality programu, i tu ne govorimo samo o reality programu gospodina Mitrovića, jeste brutalno prikazivanje nasilja direktno na TV ekranima. U televiziji Happy, u televiziji Happy, pa mogu završim, u televiziji Happy smo imali situacije koja je prikazivana ne na platformama, nego na TV ekranima, gde je lice ulazilo pištoljem i šamaralo ženu. Nameće se matrica nasilja. Postavljeno je da postoji eksteritorijalnost i Pinka i Happy-a. Tamo se događaju krivična dela. Imate svedočenja ljudi koji su zatočeni tamo. Oni kad požele ne mogu da izađu. To je protivpravno lišavanje slobode. Zagorka Dolovac bi morala da reaguje. REM bi morao, nije dobro. Znači, evo opet pričam. REM bi morao da reaguje. Ako bilo čije dece. Koja je adresa peticije? Adresa je definitivno REM. REM je odgovoran za ovu situaciju. REM njih nikada ne kažnjava adekvatno. Znači ovako. REM ih kažnjava samo novčanom kaznom. Postoji nešto što se u pravu naziva piramida kažnjavanja. To znači da krenete sa lakšim kaznama, pa ako se ne poprave, da idete na ekstremnije. Znači, može prvo opomena, novčana kazna, pa nakon toga ide oduzimanje frekvencije. Sve što se događa, direktna je odgovornost REM-a i pravni... Znači, nisam završio misao. I u teoriji i praksi jasno se ukazuje kada regulator ne primenjuje ovu piramidu, to govori se o okupiranom regulatoru i to je jasan signal korupcije. Jesi završio? To znači da neko zloupotrebljava javno dobro i bogati se pljačkajući od građana. To je, gospodine Mitroviću, tajkunizacija. Polako, sačekaj. Ne samo što je lažov i prevarant, nego i neznalica. Vrhunska neznalica. Znači, on govori o nasilju koje, govorim sada o Zadruzi, govorim o realitiju koji je nagrađivan, koji je dobio... Ko je spomenuo Zadrugu? Vi ste spomenuli. Kada? Malo pre. Reality na Pinku, reality na Pinku. Rekao sam na Happy, priviđaju se. Ne, reality na Pinku. Znači, vama mogu zmajevi ovdje da se priviđaju. Pa čekajte, evo vas ovde, pa čekaj, evo vas se pritoji. Ajde, nađite Zadruga. Reality na Pinku. Reality na Pinku. Znači, samo da pojasnim gledaocima. Samo da pojasnim gledaocima. Vi komentarišete nešto što nisam rekao. Mogu da pojasnim gledaocima? Evo, to je 2 minuta, nećemo uzeti mnogo vremena. Znači, na nacionalnoj televiziji se ne emituje bilo šta što je u suprotnosti sa zakonom u reality programu. Znači, ako se emituje, ne znam, pustite Happy, nije Happy tu, ne može da se brani, nemojte, nije viteški govoriti o televiziji koja nije prisutna. Znači, ne dešavaju se te stvari. Šta se dešava? Mi imamo 4 streama. Kanal Zadruga 1, Zadruga 2, Zadruga 3, Zadruga 4. To se emituje u svim kablovskim operaterima, to su plaćeni kanali. Skupi su kanali, koštaju 10 € mesečno. Sve redakcije su pretplaćene na te kanale. Skidaju sa tih kanala ono što se ne može vidjeti na nacionalnoj televiziji, prebacuju to na portale, gledaju sa portala svi, pa i gospodin Sava, i o tome komentarišu kao da se desilo na nacionalnoj televiziji. Na nacionalnoj televiziji to ne može da se desi. Ne samo zbog termina emitovanja, nego i zbog toga što je dvostruko obezbeđeno. Prvo je obezbeđeno živim čovekom, jer se to sve emituje 60 sekundi kasnije, pa se ili bluruje ili bipuje, u zavisnosti da li je slika ili ton u problemu. A kada se i čovek slučajno, imamo robotiku koja reaguje na ključne reči i koja je
automatizacija u potpunosti. Tako da, ovo je 2022. godina. Ovo o čemu Sava priča je kameno doba. Jer kada bi pogledao sada ekspanziju realitija na celom svetu, Live Island se emituje trenutno. Live Island ima nacionalnu frekvenciju. Live Island na svim televizijama. Live Island je reality program. Govorim sada o televizijama koje imaju nacionalne frekvencije. U Španiji na nacionalnoj... I onda emituju Live Island. U Španiji na nacionalnoj mreži. A prekrše zakon pa emituju Live Island. U Grčkoj na nacionalnoj mreži. U Holandiji na nacionalnoj mreži. U Švedskoj na nacionalnoj mreži. U Belgiji na nacionalnoj mreži. A ko vama brani da se emituje na nacionalnoj mreži? Tražite skraćenje realitija, da ste vi pri sebi. Ne, tražim da imate kulturni... Tražite skraćenje realitija, evo ga, peticiji to ne stoji. Šta? Ne govorimo o peticiji, govorimo o objavama. Ali je On je jedan lažov, pogledajte se ove objave. Skraćenje realitija tražio... Dajte, možemo da ozbiljimo. Evo ozbiljimo. Ljubica, možemo da ozbiljimo. Problem sa reality programima na vašoj televiziji imao je nekadašnji ministar kulture. Problem sa reality programima i sadržajem na vašoj televiziji imalo je netačno. Imalo je članova Saveta REM-a. Vi ste dobitnik ordena časti. Ja jesam, zato vas to i pitam. Zato vas pitam. Možemo da ogolimo ovdje o čemu se radi? Možemo da ogolimo. Znate šta je njemu? Zašto ja spominjem Rockefellerov novac i zašto komuniste? Zato što je on postao donesi.com, privatni Rockefellerovu. Samo mene interesuje šta isporučuje, ali jednu stvar znam koju isporučuje. Rockefeller Street kao što Vulin ima tetku iz Kanade. Ali možda jednu stvar znam koju isporučuje. Znači, to je donesi.com, to se zove Glovo sada, nije. On je privatno Glovo Rockefellera. Znači, samo isporuke koje su. Evo koje su isporuke. Evo koje je isporuka. Je li ovo odgovor? Je li ovo odgovor vlasnika medijske grupe na zabrinutost jednog dela građanstva da ono što emitujete na svojoj televiziji, ne kablovskoj, nego sa nacionalnom frekvencijom, ne doprinosi... reality program. Nije njemu ni naučno obrazovanje. Njegov problem je gledanost Pinka. Znači, Pink ima veću gledanost već 20 godina od svih ostalih komercijalnih televizija. Čekajte, molim vas. Pink plaća poreza duplo više nego sve ostale komercijalne televizije. Pink ima zaposlenih više nego sve ostale komercijalne televizije zajedno. I šta se dešava? Sad samo da se doreknem. Ta visoka gledanost, sačekajte da se doreknem, shvatit ćete, vidi, sporo kapirate, polako. Ta visoka gledanost u svom sendviču ima nekakav informativni politički program koji se Savi ne sviđa. Jel mu nije naklonjen? Doviđenja, prijatno, to je početak i kraj priče. Ne radi se ovdje ni o kakvom naučnom obrazovanju. A politički profil biraju televizije same. Već više od 14 godina. Tu smo na zanimljivom terenu. Već više od 14 godina. To je praksa svih televizija. I duže. Od 2008. To je profilizacija televizija, pa čak i politička je standard već skoro 15 godina. Dakle, mogu samo da povedem vezano za tu temu. Dakle, meni je stvarno žao što na ovaj način razgovaramo i meni je vas iskreno i ljudski žao kao čovjeka zbog ovog što radite. Samo završim. Dakle, gospodin Mitroviću je neko omogućio da se ponaša ovako i ja razumijem zato što 30 godina za neke ljude u Srbiji ne postoji zakon. Gospodin Mitrović je kao onaj lik u Balkan Ekspresu koga glumi Bata Živojinović. On priča samo o zakonu, sve je protivzakonito. Koji za svaki režim donosi rakiju za oslobodioca. Koji režim? Ja sam jedino sam bio sa Zoranom Đinđićem ozbiljno vezan i voleo sam Zorana Đinđića i sve do 2012. Samo završimo što se tiče političke. Može. Tada nismo imali informativni program, izvinjavam se. Kako to ima veze s televizijom? Gospodine Mitrović, mogu da završim misao, smirite. Ne možete. To kod vas na televiziji sada ja... Jel Koštunica htjela da me hapsi zbog lutkica, zbog nikad izvini, zbog Kalašnjikova koji je nosio na Zoranovom grobu? Što se tiče gospodina Mitrovića, on može da ima politička uverenja kakva god hoće, ja poštujem bilo čija politička uverenja. Ali ono što on radi, što je crtao na metu na čelo Oliveru Ivanoviću, čoveku koji je ubijen. Ono što je radio u Crnoj Gori,
Ste vi retardirani ili ste pravite retardirani? Pa 10.000 objava na Twitteru ima protiv mene. Kako sam ovakav, kako sam onakav. Pa trebao sam 100 puta da budem ubijen. Čekaj, koliko Aleksandar Vučić ima objava na vašim bliskim medijima koje ga satanizuju? Pa koliko puta je trebao da bude ubijen? Pa trebao je 200 puta do sada da bude ubijen. Ako bi to bio kriterijum... Gospodine Mitrović. Ti retardiran? Gospodine Mitrović. Ti retardiran ili se samo praviš? Gospodine Mitrović. On se pravi. Gospodine Mitrović. Na ovaj način ne. Gospodin Mitrović, ovo je vrlo bitno da kažem, ne samo u Srbiji. To mu je kriterijum. U Crnoj Gori je. Bila kampanja, neko u Crnoj Gori je bilo. U Crnoj Gori. To je razlog za ubistvo. U Crnoj Gori ste najhrabriju ženu na Balkanu, Vanju Čalović, u dogovoru sa Bebom Popovićem i Milom Đukanovićem proganjali i montirali snimke. Ono što se dešavalo Oliveru Ivanoviću i Vanji Čaloviću, ne želim da se desi. Ne želim da se desi ni jednom čoveku. Gospodine Mitrović, gospodine Mitrović, ja vas iskreno žalim. I ja sam ubeđen da duboko u sebi i vi sami sebe žalite. Nikada više u Srbiji ne sme, nikada više u Srbiji ne sme da se dešava. Rockefeller može da mu da pare, ali ne može da mu da sposobnost. Stalina, pamet. Zato treba da nam bude žao. Genom, kromozomski niz u DNK, kada zajebu roditelji, što se ovdje desilo. Gospodine Mitrović. Na kritiku programa Pinka ne može da prođe to vam je. Govorim samo da Rockefeller, ja sam samo rekao da od Rockefellera može da dobije pare, ali ne može da dobije ni pamet, ne može da dobije ni sposobnost, ni talent. Hoću da vas pitam. Mogu da završim, ja stvarno još jednom misao da završim, mislim da nije u redu da mi uređe, pa neka nastavi, neka se isprazni gospodin Mitrović. Dakle, ja mislim da nikome ne sme da se desi ono što se dešavalo Vanji Čalović, Oliveru Ivanoviću, ne bih to poželeo ni najgorim neprijatelju, nikada to ne sme da se desi ni bilo kome. Ne želim to da se desi ni vama. Kakve veze televizija u Crnoj Gori ima sa Srbijom, molim vas sada da dovedete ovo. Nacionalna frekvencija. Spot, TV paket posvećen Oliveru Ivanoviću. Kome se pita kakav je čovek Oliver Ivanović, nepošten, ima podršku Prištine, zabrinut je zbog paljenja svog automobila, a ne zbog ubistva koje se dogodilo. Jeste vi ozbiljni? Jeste vi ozbiljni? Jel gledate američke kampanje? Jel gledate negativne kampanje koje nisu zakonom zabranjene? Iza svake negativne kampanje stoji politička partija. Ko vam je dao? Neko, mogu da pogledam. Ajde, pogledajte, molim vas. Pošto 2 godine ne odgovarate na to pitanje. Nije mi nikada ni postavio to pitanje. Kako vam nije postavio? To je znači, pitanje koje to je pitanje koje je potpuno... I emitovali ste ga u informativnom programu. Šta je suštinsko pitanje? Da li može kontrakampanja? I da li će ikad biti... To nije bilo u reklamnom programu. Da li će ikad biti kontrakampanja u Srbiji? Pa biće. Da li treba da zentuju televizije? Da li će neko... Kontrakampanje protiv Olivera Ivanovića, čoveka koji je lider Srba, bio lider Srba sa Kosova, a koga označavate kao saradnika... I moj prijatelj. Oliver Ivanović je bio moj drugi prijatelj. To nema veze sa marketing blokovima u kojima neko iznajmi termin u političkim kampanjama. Ko je iznajmio taj termin? Nije iznajmio termin, to je emitovano u informativnom programu kao dešo vaše kampanje. Vi, gospodine Mitroviću, možete da budete... Mi u informativnom programu također imamo EPP. Također imamo političke naznačene. To nije bilo naznačeno. To nije bilo naznačeno kao EPP. Možda je greška. Ali samo moramo da se vratimo. Jer vi razumete, pa meni je 10.000 negativnih objava izašlo u prethodnih 5 godina. Ali nije korišćena nacionalna frekvencija. Vi lično možete da budete nacionalna, vi možete da budete moralna prostitutka. Ne možete nacionalnu frekvenciju da pretvarate u javnu kuću. Kablovske penetracije ne smatramo nacionalnom. Svi mediji elektronski u Srbiji, to je sve televizije su kvazi nacionalne. On se pravi lud. Samo se razumemo, on se pravi lud. On zna da je penetracija 85%. Da li je 10.000 pretnji koje vi dobijate posljedica ovakvog razgovaranja u emisiji koju smo zamislili kao duel i posljedica onog što emitujete na televiziji Pink. E sad, htjela sam samo da vas pitam nešto. Što vama ne odgovara što emitujete? Htjela sam samo da vas pitam. Htjela sam samo, evo šta sam htjela da vas pitam. Kako, kao čovjek koji je znalac kada je reč o medijima, kako doživljavate koncept javnog dobra
i nacionalne frekvencije. Šta mislite pod pretpostavkom da vam niko ništa ne može, ni REM, ni sud, recimo, da možete da možete da se ponašate kako smatrate po zakonu, kako doživljavate koncept, šta može, koja je granica koja na nacionalnoj televiziji se povuče i da se kaže ispod ovoga se ne ide. Ljubice, nemoj da se ljutite sada. Neću da se ljutim, ali molim za odgovor. Ali moram nešto da vam kažem skroz iskreno. To pitanje je pitanje koje da ste postavili pre jedno 12, 13, 14 godina bi imalo smisla. Dobro, evo, postavljam ga danas. Danas kada postavite, to je jedno opšte nerazumevanje koje vi izražavate o suštini komercijalnih nacionalnih medija u celom svetu. Ste čuli šta sam rekao? Komercijalno-nacionalnih medija. To nisu javni servisi. Nisu javni servisi, ali koriste javno dobro koje je etar. Tako je, ali sve je javno dobro. I kabli je javno dobro. Sve. Danas je 85% građana ili domaćinstava u Srbiji kablirano. Gleda televiziju kroz kabl. Mi ovdje pričamo, ovo je statusna stvar. Šta će vam nacionalna frekvencija? Nama je svaki građanin biti, pa i tih 15%. Tvrdili ste da vam ne treba nacionalna frekvencija, a sad vam odjednom treba. Pre 2 godine ste tvrdili vama frekvencija i ne treba dovoljan je kabl. Za manje od 2 godine. Ajde budi frajer pa idi na kabl. Kada 92% bude penetracija, verujem da će sve nacionalne televizije da se odreknu u nacionalne televizije. To je još ali jedno ste pričali pre 2 godine, druge sad. Mislio sam da će još brže se dođe do 92%. Kako doživljavate koncept? Niste mi rekli kako doživljavate koncept, kako doživljavate koncept javnog dobra, koje figurira čak i ako je televizija komercijalna, a ima frekvenciju nacionalnu. Već punih 10 godina. Javno dobro, koje vi zovete javno dobro, ono je sve manje javno dobro zato što, opet kažem, nas građani gledaju kroz kabel. Ovdje je borba za 15% onih koji žive na čukama i za nacionalna frekvencija je to. Da promenite zakon. Ja sad govorim. Znači, nacionalna frekvencija ovog trenutka služi za 15% građana koji i dalje gledaju preko antene, koji nemaju kabel. To se zove nacionalna frekvencija. Znači, to je stvar statusa, stvar prestiža da stignete do 100% pokrivenosti, a ne da imate 85%, čemu da se doreknem. Rekli ste status javnog dobra. Status javnog dobra se odavno, još kad je prešla 50% penetracija, izgubio. I ne doživljava se. Onda zakon promenite. I menja se zakon. Ali nije promenjen. Dok je važeći, morat ćete da ga poštujete. Poštujemo ga. Ja i govorim da ga poštujem. Ali vidite da li će se menjati. Menjaće se. Pa ne možete vi da se menjate pre zakona ako zakon nije promenjen. Ma ko kaže da je promenjen? Član 11. Rekao sam ti da nije, nego ne slušaš i ne čuješ, a možda i čuješ nego ne razumeš. A ja mislim da je to. Ne razumeš. To je on nego ne razume. Javno dobro. 20% svih tih programa u zbiru. Zapamti šta sam rekao, neka zapamte gledalci, pa neka se proveri pa da se vidi. Ja sam mislila u ovom smislu. Javno dobro, po zakonu, kaže pružalac medijskih usluga, to je televizija Pink, dužan je da doprinese podizanju opšteg, kulturnog i obrazovnog nivoa građana, ne pruža programske sadržaje koji ističu i podržavaju narkomaniju, nasilje, kriminalno ili drugo nedozvoljeno ponašanje, kao i sadržaje koji zloupotrebljavaju lakovernost gledalaca i slušalaca. Pa dalje, televizija sa nacionalnom frekvencijom dužna je da informiše građane objektivno, dužna je da svim političkim akterima u delu koji se toga tiče omogući... Odlično, kojim političkim akterima? Parlamentarnim ili vanparlamentarnim? Da štiti dostojanstvo ličnosti. Parlamentarnim ili vanparlamentarnim? Naročito pa zato što smo parlamentarne sve uvažili. Pa ne možemo njega da njega tretira, pa ko je on? Znaš šta je on? Ko je tražio od vas? Ko je tražio od vas? Pa zato što je... Pa vi ste me zvali na Pink. Ja sam vas odbio. U čemu je problem? Ne, samo zbog gluposti da pokažemo kolika si lažovčina i koliki si prevarant. Neko glup lažo, vi zovete na Pink. Tako mislite o Aleksandru Vučiću koga stalno zovete. Pa recite mu to u lice onda. Znači vi zovete glupake, lažove i kriminalce na TV. Aleksandar Vučić je definitivno najbolji lider koga je Srbija imala od svog postanka. Ne pravo sam tebi, nego tebi čitam lekcije. Vi ste rekli da zovete kriminalce i lažove. Zašto pričamo o Aleksandru Vučiću? Kriminalce u lažove u svom slučaju zovemo da ih ismevamo. A drugo je ozbiljna politika. Znači parlamentarne, vanparlamentarne.
Ja ne mogu da zovem van parlamentarne, a ne mogu da zovem ni nekakve Rockefellerove podguzne muve koje ne služe ničemu osim... Ne, mislimo na tebe. Mislimo na tebe. Da završimo. Da li je ovo pozivanje na političare zapravo dokaz da ovu priču o frekvencijama treba svesti na bazu. On neće da kaže da Rockefellerova fondacija do skoro imala Albanca koji je dodeljivao pare njima. Da li je politička podrška... Samo sekund. Da li je ovo zapravo politički duel dve opcije, jedne koja je eksponent vlasti, jedne koja se profiliše na opozicionoj strani i da li frekvencija zavisi od toga koliko si blizak sa vlašću? Ovo je pitanje. Ovo je krik. Ovo je krik. To je bilo isto kao kad bi ti ostavio ovako. Ovo je krik generacije koja kaže završena je sa simbiozom kriminala, medija i politike. Mi nećemo da odlazimo ove zemlje. Ti si otišao iz svoje zemlje, prodao si imovinu u Prištini, uzeo pare za imovinu i došao u Beograd nama da soliš pamet. I samo jednu stvar želim da kažem. Još jednu stvar želim da kažem. Pa ne možeš da mi soliš pamet kad si prodao, što nisi branio ognjišta. Pa vi ste izdali Kosovo. Još jednu stvar želim da kažem. Pa vi ste ga izdali. Još jednu stvar želim da kažem. Dok sam ja branio mostove svog ognjišta u Beogradu i čekao da padne bomba, ovo je zbrisao, prodao, uzeo lovu i došao u Beograd, došao u Beograd. Jednu stvar želim da kažem. Apropo ovoga, odgovorit ću vam na pitanje. Hoćete da vam odgovorim na pitanje? Kada sam otišao iz Prištine, imao sam 13 godina, ja i dan danas nisam prodao imovinu i da, Kosovo je Srbija. Evo, videli smo da je imovina prodata. Dakle, politički... Samo tražimo da li je Albancu koji je dao besu. Koji je dao besu. Dao je besu tvojima. Nekorektno ispod pojasa, ali ne prvi put. Nismo uspeli da... Šta je bilo ispod pojasa? Što je lažovi, što je prevarant? Nismo uspeli da porazgovaramo o tome na jedan način na koji bih ja volila više da smo razgovarali, ali to izgleda da ta vrsta razgovora nemoguća. Nastavit će se ovaj duel verovatno na društvenim mrežama i u nekim drugim formatima. Vama hvala što ste došli da pokušamo. Hvala vama na pozivu. Ostanite uz RTV, vidimo se ponovo sutra u 17:20.